Naš naredni gost, doktor Milić Petković, urolog. Dobro jutro, doktore. Dobrodošli. Srećna vam nova godina. Srećna nova godina. Hvala vam također. Možete slobodno skinete masku da vas vidimo, s tim da smo na distanciji, a i dezinfekcija je tu. Kod nas to nikada ne izostaje. I u novoj godini se kupamo. Marić, čak i kada prođe korona, mi ćemo da zadržimo ovu praksu. Ali ti kao iskusan doktor, Katarina je završila bolnički kurs. Marić mi je dao diplom. I ona će davati vakcine. Kaže, to je dovoljno. Jel može ona da daje vakcine? Može, ako i dozvoli lekar. Čekaj, pa ne daju lekari, daju bolničarke. Da vam kažem, Srbija ide ka svetu. Doktor Marić mi je dao. Dobro, ali prvo moramo njega da testiramo. On je dobio diplomu. Čekajte, jeste li dobili diplomu medicinskog fakulteta? Jesam dobio. Dobio je zvanično. Ne u smislu znanja, svaka čast. Ali ljudi kažu, šta ćeš kod Marića, on je đavo. Nemojte se pitati. Ja sam poneo test da napravimo. Kakav test za đavo? Evo vidite. Ovo je jedan sveti relikvi. Bio u rukama moga pradede koji je proglašen za sveca. I njega su spalili Bugari na mostu. Njega su spalili. I kaže, daj Mariću ruke. Dobro, i kad Marić uzme, evo, Biblija koja je poluspaljena. Molitvenik, da. Molitvenik, jeste, jeste, mi smo... Evo, sad ti pokaži. I Marić sada može meni da... Daju vama i dali smo njemu. Jesu vam izgorele ruke, nisu, znači niste đavolova sorta, kao što kažu. Ne, mene stalno zovu... To pričaju dušmani. Đavolji, šegrti... E, tako. Čekaj, znači nije, evo... Čak mi kažu, šta ćeš tamo, evo, mislim... Vidite, sve crno na belo, sve se vidi, nema tu laži, nema prevare. Dakle, mogu vakcine da delim, još nam samo fale vakcine. Ovo je molitvenik tvog dede, koga su Bugari spali. Pradede. Pradede. On je s tim gore u rukama. I on je izgoreo, ali evo, sačuvan je deo na goreli molitvenika i tvoj deda zajedno sa žrtvama na... Tu je zapisano kad se koje dete rodilo. Evo, sve ovo je kao čitulje i kao... Imali su 9 rođenih dece. I on je proglašen za sveca Srpske pravoslavne crkve. Oni još 300 sveštenika koji su goreli tamo na tom mestu, u Surdulici na mostu. To je u Surdulici bilo. I tamo ima mala ćele kula od njihovih glava. U Surdulici napravljena od njihovih glava. To se vidi sad u muzeju. Ali tvoja porodica je sticajem okolnosti bila u istom vozu sa Erikom Šlomovićem, čuvenim kolekcionarom, koji je zajedno sa Ambrosom Volarom, koji je stvorio praktično modernu umetnost, našao se u vozu u toj nesreći kod Varvarina, gde je nestala njegova zbirka i to je sad misterija. Tu je bila i prijateljica, vaša porodična majka Davida Baharija i čitava porodica Šlomović. Vi od tada istražujete šta se desilo sa Šlomović i sa tom kolekcijom? Onako istražujem ne kao istražitelj, nego prosto etički i moralno i porodično. Šlomović se krije u selu Bačini. Ja sam kao dete gledao gde su njegove slike u duplom zidu bile sakrivene kod familije Živadinović. On je u oči pada Pariza krenuo prema tadašnjoj Jugoslaviji, izlagao je i u Beogradu i u Zagrebu te slike i one su praktično osnov kolekcije moderne umetnosti u Narodnom muzeju. To je najveća kolekcija 20. veka. Tu je i Picasso, tu su sve slike koje se nalaze u Beogradu, tu je i onaj Renoir koji je bio i pljačkan i sad su deo kolekcije nađeni u Parizu i porodica se oko toga sudi, to je ostala misterija šta se zapravo desilo. Znate šta je misterija? Otkud tvoja porodica sa Šlomovićem? Evo ovako, mi smo imali 2 vagona. U Čičevcu na železničkoj stanici, sledeće mesto je Varvarin, sledeće je Bačina. U Bačini se Šlomović krio i kako film pokazuje, predali ga seljaci Nemcima, što apsolutno nije tačno, nego su Nemci, on je bio ovako ekstroverzna ličnost, Nemci su okupili narod u centru i rekli da li neko zna nemački. On je izašao sam, se javio,
Nikoga nije Nisu prikazao. Nisu ga seljaci predali. Ne, to su apsolutno časni ljudi. I od tog dana on je krenuo sa Nemcima da im prevodi, krenuo ka juhorskim selima i od tog dana mu se ne zna tragu. Kad su Nemci otkrili da on Jevrej? Po jidiš, zato što je tako nemački govorio da svaki Nemac zna da je to Jevrej. Ali on prosto nije mogao da izdrži. Kao da je prizivao nesreću. Kao. Takav je bio, kažem vam, ekstrovezan. U vozu njegove slike, kud je on krenuo s tim slikom? Oni su završio se rat, to je bilo baš za novu godinu, zato ja i ne slavim novu godinu, baš za novu godinu 45. Završio se rat i oni su... Znači Šlomović je već bio mrtav. Šlomovića su već odveli Nemci. Familija je slike stavila u vagon. Moja familija je stavila svoje stvari. Baka je imala neko zlato ovde. I iza Velike Plane, gde se on odvaja za Malu Krsnu, jer se tu pruga delila i onda. Vi znate šta je bilo sa drugom polovinom pruge. I najčudnije, što nije prikazano u filmu, a što postoji sumnja kod svih, uvek u Srbiji ima sumnja, kako se to desilo da voz nastrada i za 3 minute je tu bila vojska. I za 5 minuta su slike nestale. Govorilo se da su slike po kućama na Dedinju važnih funkcija, da su ih oni prodavali. I dugo je to bila misterija. Tek je na osnovu pričanja majke Davida Baharije Momo Kapor to napisao, a onda je Veljko Bulaj snimio film Kolekcionar. Tako. E, sad za kraj. Kao iskusan doktor, kako ćemo se vakcinisati? Ko sme da se vakciniše? Ko ne sme? Da li je alergični na penicilin, na razne bolesti? Koji su prelažali koprinjaču? Koji su imali probleme? Koji su anafilaktički šok preživeli? Jel smeju oni da se vakcinišu? Kako uopšte gledate na vakcine? Evo da vam kažem, to je vrlo specifična priča. Tri faktora zdravstva postoje u Srbiji. Ministarstvo, udruženje osiguranja, oni o tome odlučuju, ali je vrlo važan faktor lekarska komora koja ne sme da ćuti, nego sad mora da kaže šta je obaveza lekaru. Obavestiti pacijenta, znači zašto se vakciniše... Šta da rade ljudi poput mene koji imaju u zdravstvenoj knjižici napisano da sam alergičan na penicilin ili moja supruga Vesna Radusinović da je preživao anafilaktički šok i da je alergičan na penicilin. Evo, ako ko je preživeo takvu epizodu, on treba da se jednom specijalnom ruskom vakcinom vakciniše koja se zove Epivac Light i proizvodi se u Novosibirskom. To nije ova... Šta je ta vakcina? To je vakcina sa... To nije Sputnik V. Vrlo slična Sputniku V sa umrtvljenim virusom. Ali je neka light varijanta. Ali je specijalna varijanta koja je razvijena tamo i u Rusiji. Već imaju jednu i drugu. Vakcinišu i sa jednom i sa drugom. Vakcinišu i sa jednom i sa drugom. Registrovane jedna i druga. Registrovane jedna i druga. I možda baš ovih dana će se registrovati treća. Koja će biti ona što smo rekli protiv svih viruza Uralska. U gradu Jekaterinenburgu. I ta je sa doživotnim imunitetom. Ta je sa dugim imunitetom, širokim imunitetom. Ali kako mi ja dođemo na te vakcine? Ne, ona mora prvo biti registrovana. Ona mora kod nas da bude registrovana. To se sad brzo događa. Jer postoji jedan član koji vidim da ne prate u ministarstvu. On je artikl B92 Svetske zdravstvene organizacije. Znači, ako je vakcina registrovana u 3 zemlje, u moje nije, ja kao lekar mogu da vam je prepišem. Potpuno odgovorno. Ali kod nas se računa da ako je registrovana neka vakcina u EU, da automatski i u Srbiji. Tako je za lekove. Pa, automatski ne baš, ali mora dobije papir od agencije. Da vam kažem, naša agencija je vrlo rigorozna i ruska agencija je vrlo rigorozna. Čak u Rusiji dugo te vakcine nisu bile registrovane, iako u eksperimentalnoj fazi i ministar odbrane Šojgu i Putinova ćerke, svi su primili vakcinu, ali vakcina je tek sad registrovana. Ona je tek sada registrovana i puštena već više dana, možda i nedelja,
za određene grupe, kao kod nas, te znači starosne grupe, riziku grupe i tako dalje, i onda masovnu vakcinu. Doktore, znači ono što prođe našu agenciju, što dobije dozvolu od agencije za bezbednost, da budemo mirni i sigurni. Da budemo mirni. Da budemo mirni, ja bih samo predložio da se organizuju, da donesu ovo za alergične, da ne bi imali pul stanovništva koje nije vakcinisano. Tako je, evo, od nas troje, nas dvoje ne možemo se vakcinišati. Nećemo moći da uđemo u avion, možda nećemo moći da izađemo iz zemlje. Ko nema potvrdu o vakcinaciji, neće moći da... Da, to je jedna špekulacija, govore da je to Pfizer da se vakciniše. Pfizerom. Tako je, to su već neki ultimati. Mogu, niti je tačno, jer evo za neka će praviti na bazi ruskih vakcina. Za ovu treću vakcinu koju smo pomenuli, koja će sada bude registrovana, ona se pravi od mrtvog virusa. I bit će najbezbednija od svih. Ova koja se pravi, koju mi ovdje zovemo Ural, koja se pravi u Jekaterinburgu, ona će biti za riziko pacijente i za stare. To smo onda... Vrlo pogodno. To smo onda mi. Doktore, čuvajte se, hvala vam najlepše. Družit ćemo se i u narednom periodu, pogotovo kako koja vakcina i bude dolazila i pričat ćemo o tome. Do tada, ostanite zdravi. Hvala vama. Hvala. Vašim gledalcima ugodan božićni post Tako je. I praznike.